Privrednici Niša svesni su koliko je važno da na tržišnu utakmicu izađu svi pod istim uslovima, sertifikovani, usklađeni sa normama i uslovima koje propisuje Evropska unija. Drago mi je da se u Nišu konačno pojavila prava energija među preduzetnicima i da naglasim i velikim privrednicima, uvoznicima koliko vidim ovde sve ove prisutne, tako da ćemo da u velikoj meri pomognemo razvoju grada Niša, a gradskim vladi grada Niša pomognemo u saznanjima sa našim aktualnim problemima. Sertifikacija gradova i opština sa povoljnim poslovnim okruženjem je važna, tvrde u Nacionalnoj alijansi za lokalni ekonomski razvoj. Važna za privlačenje investitora, kao i za povećanje konkurentnosti domaćih privrednika na svetskom tržištu. Program sertifikacije je razvijen na taj način da proverava, gleda i ocenjuje sve one kriterijume koje su važni da bi se iz ugla investitora, iz ugla lokalne privrede proverilo koliko su organi lokalne samouprave voljni, kadri i sposobni da se bave rešavanjem njihovih problema i koliko je taj sistem dobar da bi grad i lokalni ekonomski razvoj funkcionisao na najbolji mogući način. Grad Niš je ušao u proces sertifikacije prošle godine. Jedina šansa grada Niša je da pokrene proces reindustrializacije. Reindustrializacija naravno podrazumeva kompanije i firme koje su prepoznate u svetskom sistemu sertifikacije, tako da je ovaj sastanak sa NALED-om način da nastavimo, ovo nije početak nego nastavak onoga što već radimo, i da privrednicima koji su ovde zainteresuju naravno za to pomognemo u tom procesu. Prezentaciji programa prisustvovali su privrednici Niša.